This is day 30 of speaking Serbian for 30 days in a row. Sećam se, od kad sam ja bio klinac, uvek sam se krio da govorim svoj maternji jezik. Teško kad ljudi su rekli kako ti ne razumeš, kako ti ne govoriš svoj maternji jezik. I zbog toga ja sam se to nekako krio i nisam teo da govorim svoj jezik. Sa 18 godina nešto u mojoj glavi se promenio i polako sam ja počeo da učim. Došao sam do tog momenta gde tečno mogu da govorim. To je bio moje iskustvo, ali znam za puno ljudi u dijaspori to možda nije bilo isto tako. Možda i dalje se kriju, i dalje se plaše da govori svoj jezik zbog mišljenja drugih ljudi. Baš mi je drago da postoji ovaj izazov. Moram da zahvalim Amaru što je on počeo ovaj izazov, ne samo za mene, naravno mislim da ovo je strašno mene pomagao, ali i za lepi mladi ljudi, klinci koji ovo gledaju. Učenje jezika, nikad nećeš biti savršen, uvek ima nešto, postoji nešto gde možeš da napreduješ, ali pointa je da nikad ne prestaneš, nikad ne odustaneš, da svaki dan govoriš, da vežbaš svoj maternji jezik. Za mene, ja nikad neću da prestanem da govorim svoj maternji jezik. Pričaj srpski da te ceo svet razume. Ovo nije kraj, mislim nekako ovo je samo početak. Tako da to je to ljudi, vidimo se sutra. Ćao!